Zašto ja uvijek koristim crvenu farbu? Abu Sadik ima naših, znači, dugo ostane. Treba je jako da se ispere. Jako se dobro vidi, čak da vidite, crna nije toliko dobra. Ovo je naranđasta, ona strši jako dobro. Jessica, što smo čišao malo, evo. Ne može. Ništa, brate, vidimo se. Vidite, svi se ovdje, mi ovdje vidimo. Evo, najpoznatiji dio Dalmacije. Ko ima ono pa da zamrzne, pa da sad pogledaj, tamo ti prolazi fucking sautom. Dobro, to je to, hajde, nećemo dalje. Da, vidi, eto, vidite kako se dobro crvena boja vidi. Jer tako, ovo za druge stvari neće toliko. Ima mi još jedan. Ma nema, znakovi su svi strana. Evo ga, ovo je ono prvi milenijski lakše. Brate. Eto. Imamo i tamo nešto. Son of Lady Fatima is Imam Fatan Karim Abu Sadik. Pozdrav svima.